Svo u tebi ne spava, loža si moja navika, glava puna nemira, ja bio sam ti prediga, do cilja sredstva ne biraš. I pozdrav, dobar dan ljudi, dobrodošli u ovaj novi video. S obzirom na situaciju, hoću prvo da se izvinem svima koji sam juče banao i tražio da budu banani. Uzmite obzir samo da vjerojatno sam učinio grešku što se tiče nekih ljudi i nekih banova i izvinjavam se zbog toga, ali također uzmite obzir da sam bio primoran na sve to, tako da ono, nemojte mi suditi previše. Neki ljudi su zajebali mnogo, tako da to ima odrazi na ostale, tako da jebi ga, krivite njih, nemojte mene. Ovako, u ovom item shopu, ljudi, braćo moja, koristite svi svako dolara GG ako želite, podržite dolara, ili te podržite Anelu, da dobije malo veću kitu nego što već ima. I zašto spominjem nju? Pa spominjem je zato što je njen muž spominjao i vređao mog bolesnog oca na samrti, pa zašto ne bi ja sad spominjao njegovu ženu? Tako, koja je, hvala Bogu, živa i zdrava. Tako da, imamo ovaj skin ovdje, braćo, Red Jade, mnogo dobar tryhard skin, meni se sviđa, 800 V-Bucksa, rep 500 V-Bucksa, svi znate ovo, podsjeća me na Vanimijev intermission fazon, 500 V-Bucksa, nije skup, dobar je. Imamo Bunny Wolf, baš lepo izgleda, onako futuristic, odlično izgleda, ima više stylova. Back blinga što se tiče bar, koliko od uspam da vidim, lepo izgleda skin stvarno. Imamo pickaxe, i ne čuje se nešto, ali ono, mrdaju se prstići, gumenko, nije loš, ima, drži fazu nešto, ovako drži, okej, ima mašnicu, imamo također medveda, naduvanog medveda koji leti glider, imamo ovaj vreb za 300 V-Bucksa, nije loš, pandica, jebem ti, usro sam se. Hvala ti, Amko, YouTube na subscribe-u. Imamo, znači, pandicu lepu. Slavimo ono fazom 10.000 saba po 5 puta se sabovi brišu, pa se vraćaju, neko sam sao pa se saba, otkud znam šta se dešava. Ovu pandicu nemam, nažalost, ali mnogo mi se sviđa, baš je lepa, 2000 V-Bucksa, mnogo mi se sviđa ova njena mašnica. Imamo njen glider, glider fazon raketa, GG, idemo dalje. E da, Vix za 1500 V-Bucksa možda mi je i najbolji, napišite braćo što vam se najviše sviđa u ovom shopu, jer se meni i tekako najviše sviđa ovo zbog ovog emota. Viđao sam ovu fashion showima. Dok smo radili, mnogo mi se sviđa bruka. Back bling je strava, sviđaju mi se ove mačkice. Ima više stylova, kao što vidite. Ono, bez maske, sa maskom, ovom kapuljačom. Lepo, ovo je crveno, mi se baš sviđa i crno. Najviše, da. Super je. Onda imamo dalje, idemo sad daily. Imamo... U stvari, imamo ovdje još nešto. Imamo pickaxe ovaj, bruka. Mnogo mi se sviđa ovaj deo drška i mnogo mi se sviđa ove strelice i ovo crveno, ovaj outline što ima. Čak i tu ima neka mačka. Wow, ok, se čuje. To je valjda njen pickaxe, dobar je. Imamo ovaj skin za koji svi znate, 1500 V-Bucksa, ovo je kao fazon lopov, nešto, beži zatvora, nemam pojma. Dobar skin. 1200 V-Bucksa ovaj skin, ono, nije loš, ali nikad ne bi dao, brate, 1200 V-Bucksa za ovo. Back bling, teško sr... Mislim, dobar je. Dobar je. Ali ono, brate, nikad ga ne bi kupio. Iskreno, ovo bi kupio, ovo mi se baš sviđa. Star Power, imamo Locker Up, imamo Zombie, ovo je dobar emote. Ako neko želi da mu giftam ovo, napišite u komentar da želite da vam giftam. Ko bude napisao da želi da mu giftam ovaj gift i bude sakupio do 2 ujutru najviše lajkova na komentar, dobija ovaj gift. Tako da,
brzo, brzo svi komentari, jedan i lajkove skupljite. I također imamo special offers, ove skinove što smo videli, bukvalno defaulti propali, ono. imamo ove skinove, brate, koji su isti kao neki drugi što smo već skupili, samo malo drugačija boja. Baš smešno, brate, to neće ništa nijako mi. Imate OG glider, naravno, brate. Koja je sranja od glidera. I to je to što se tiče ovog shopa, braću. Da, to je također i pack. Ovaj, za 20 dolara nije skupo, dobijete sve ovo. Baš je lep. Ne zaboravite da koristite svako dolar GG i podržite dolara, jer uskoro počinjemo sa dnevnim giveaway-ima i potrebne su nam što više para da bi mogli što više giveaway-a da uradimo. Tako da, eto, to je to što se tiče ovog shopa. Ostavite komentar i čiji komentar bude imao najviše lajkova dobija od mene, samo malo. Znači, čiji komentar bude imao najviše lajkova za ono tamo, morat će da napiše ovako, slušajte pravila sad, ko ne bude uradio, tako nema. Znači, prvi korak, morate da se subscribe-ate na kanal, normalno. Trebate da me followate na Instagramu i da upišete sa kod $GG u item shop. Svi vi koji to učinite i pošaljete mi, ušli ste u giveaway, a vi koji budete imali u top 3 najviše lajkova, vi dobijete neke nagrade, a vidjet ćete kako. Tako da izvolite, ljudi, prijavite se za giveaway, odradite te korake i te korake uslikajte. Znači, sa kod dođite, uslikajte ovako u shopu, da se vidi shop, uslikajte sa kod da se vidi. Normalno Instagram slikajte da ste me zapratili, slikajte da ste sabani i dobijate free gift od mene. Ovaj giveaway traje do 2 ujutru, tako da požurite. Jer, ono, ako budete kasnili, nećete dobiti. S obzirom da je sada fazon, koliko je sati sad? Sad je 4 sata, izbaciću video oko 5, znači od 5 do 2 imate dovoljno vremena da to na brzinu sredite. Znači, ono što bi se reklo kao neki brzinski giveaway. Također ću objaviti na Instagramu, tamo ću ostaviti korake i da, još jedan od koraka će biti da tagate nekog. Ja se izvinjam, tamo će vam biti koraci, bit će Instagram sad u opisu, odete na Instagram post, tamo će vam biti koraci, vidite koji su koraci, odradite ih, vrlo će biti laki, jednostavni i ono, čekamo da se prijavite na giveaway i nekog da izvučemo preko random comment pickera. Gledajte, ljudi, ako ne budemo danas dali poklon, da ćemo u sljedećem shopu poklone, jer ako slučajno nešto se desi, fazon, ono, ne stignemo, nemam pojma, ne stane internet, ovo, ono, onda ćemo u sutrašnjem shopu poslati pobedniku ovaj gift. Tako da, ono, ako ne danas, onda sutra šaljemo gift, ali definitivno danas uđite u giveaway da bi danas ili sutra dobili taj vaš poklon. To je to od mene. Uživajte, braćo moje draga. Sve najlepše vam želim ostatku dana. Budite dobri i sledajte kasnije na stream. Ljubi dolar tamo da niko nije. Budite pametni i dobri. I nikada nemojte da dozvolite da vam neko vređe ljude koje volite. Grizite ih. Grizite ih, pojedite ih. Šta god. Šta god. Znači, nikad nemojte da popuštate kad vam neko dira vaše najmilije, najrođenije. Uvijek branite vašu porodicu, vašu braću, ljude koje volite. Jer oni će uvijek biti tu za vas. Veliki pozdrav, ćao, doviđenja. Bye bye.